Nalazimo se u prodavnici, odnosno u biopijaci i sa nama je Srđan Radulović, vlasnik, direktor biopijace. I vaše iskustvo sa organskim i bioproizvodima u odnosu na Subotičane? Jako sam zadovoljan, mogu reći srećan, trend kojim ide Subotica. Organski proizvodi sve više i više idu. Pogotovo što imamo narudžbe, radimo i online dostavu. I primećuje se u toku ove 3 godine jedan izuzetan rast, pogotovo svest potrošača o razlici između organske i konvencionalne hrane. Mi imamo, znači, nekoliko organskih proizvođača, ali koliko znam i oni rade neku sopstvenu distribuciju. Sad si ti ovde nešto između potrošača i njih. Pa evo, recimo, čovek kojeg izuzetno poštujemo, gospodin Arpa Čikoš, od njega nabavljamo organsko povrće i on radi dostavu, međutim, imamo jako, jako divnu saradnju, gde nam donosi svaki dan ili uglavnom distribuira nam svaki dan sveže povrće. Sveže povrće, a mi se trudimo, to jest naš cilj je da promovišemo organsku ishranu, a cene su iste, znači nabavne cene dajemo. Tako da... To je zanimljivo. Dobro, znači ovo je nešto beneficirano ovde u odnosu na ostale proizvode koji su, evo vidimo ovde ima i dodatnih standardnih južnog voća i ostalog što, a i domaćeg voća. To bi bilo to? Pa jedino bih naglasio da smo nedavno prešli malo i u virtualni svet. Dobro. Pošto dolaze nam i penzioneri, i trudnice, majke sa malom decom i vidimo kako oni to sve, da kažem, tegle. Dobro. I odatle nam je motivacija bila da napravimo jedan website koji će biti informativan i također gde će moći da naruče šta god požele, što mi imamo u ponudi. I dostavu na kućnu adresu radimo besplatno. To jedino malo ograničenje što je 500 dinara minimalna. Da, razumljivo. Tako smo izračunali da budemo na nuli. Šta ovde imamo ovde danas postavljeno na ponudu za ovaj info? U ovom delu može slobodno da vam kaže nešto Tatjana Popović.